Da vide ljudi. Ajde mu skamatko da vide ljudi kako se ti meni mazi. Da to vidi. Kako se mazi meni muška maska? Ajde, ja hoću da pišem poruku. Kako se mazi meni muška maska? Ajde. O Bože, Bože. O, kako se mazi muška maska. Evo je, evo kako se mazi. Kako se mazi muška maska? Da vidimo. Ajde. O Bože. Kako mazi se mačka muška? Ha? Ko je najveći mađo na svijetu? Ovaj. Jel ti je najveći mađan? Jel ti najveći mađan na svijetu celom? Jel mađane? Roko, kud ne tamo ići? Kud će posao? Ajde, gdje si sada? Gdje si? Jel? O jebe mu šilo. Oj, oj, oj. O jebem, uf, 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 joj, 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 ko će mazi meni, ko će meni mazi, o joj, ljubavi, ljubavi najveće, jel da, kad nema moje ti žene snežane, onda ti žene, da je nadomestiš, da je zamestiš, o jebem u silu mazljivo. Ko se mazi meni, ljubav moja? Ko je meni ljubavi? Ko je meni ljubav? Joj, mača moja, jepa, joj, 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 uf, poje se smije, jel da? Poje se smije, da me pojedeš. Uf, uf, gnjec, gnjec. Gdje moja lijepa muška mačka? Gdje moja lijepa muška mačka? Pa da, pa kaži ja hoću da se mazim. Hoću da se mazim. Ja se mazim. Mazim da zadim. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Kako lijepa cica. Kako dobija cica. I ti dobija cica moja. Moja draga, moja draga dobra cica, koj moja dodo, dobra cička na moja jepa jepa, ko, ko, čorkiš, ti si moj čorkiš, ja to tebi od milja kažem, jel da? Joj, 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 ljubav, joj, joj, što će volim, ujebim. Bilo. Oj, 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 uf, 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 oj, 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 ljubav ne zna za vjanić, ljubav ne zna za vjanić, šta oni znaju ko se voli najviše na svijetu, ma šta oni znaju, oni nemaju pojma o pojmu, pojma o pojmu nemaju, nemaju pojma o pojmu. Ой, любовь моя, ей. Мишка мой лепий. Мужский матер. Мужский матер. А что ловим о врабце? Кажи, я найвище ловим врабце. От свиу. От свиу я найвище. Я сам ловац. Ловац лук. Кажи, я сам ловац лук. Я сам ловац юг. И ловац юка убил бук. Juka, juuuuj! I mi njima pokazimo kako je ovo. Vidi ga, kako mi njega ovako. Ovako.
Pa znam da ti mene voliš. Najviše na svijetu. Opet ću se sad morati čumivati od tebe. Opet, o, jebem u sila. Strašno. Oj, ljubav. Ljubav. Ćemo nekom pokazati ovo. Almiru i Mireli. I Sonji. I Neveni i Joletu. I Nemanji. I Vladi. Svi koji vole Čićane, Mićane. Jel da? I Srećku, jel da? Pa da. I njoj ćemo to pokazati. Svima. Svima koji vole. Koji vole mačke. Koji vole mačke čačke. Tako jebi. Tako jebi. To jebem što. Moja maja mačka. Muški mačor. Pa dokad? Pa dokad ćemo da se mažimo? E, vesti mi treba. Moram slušat vesti. Miski. Miski. Šta je sad ovo? Evo me, dolazim. Jesi se zabrinuo? Sad će bit. O, jebem. Ljubav moja. Dosta bilo snimanje? Češ mi reći? Je bilo dosta? Od jednog kita možeš dobiti kitu. Tako ti je to kad se Stefancima kačiš. E, čao, ovaj se sređuje. Lize se mačka, sređuje se. Ajde, će se pozdraviti s njima svima. Miški, Bože, ajde, pozdrav, kaži čao. Ciao pubblici. Ciao. Oh, jebi. Ci sei, ciao. Si vede. Ciao.